Ili mogu ja da kažem kao? Ajde. Možete samo malo da krenem s početka, ti ne bih kasnije. Izvini. Više ništa. Može. Ono što je važno reći na samom kraju, da nakon oksigenelog tretmana koža postaje, osim što je dubinski očišćena, što je najvažnije, osim toga koža je blistava i sjajna. Ispravno, jednostavno, ne valja, ne mogu.